И точно епизод ja sam web par 14 dana se opet igramo Amneziju. I možda ovo zadnji video nisam siguran. Šta je ovo? To je Metlaha. Ok. Prevoz. Journal, ko će ne pročita? Marč je u 15. nešto, neka godina. Nije bitno. Uglavnom... Dobre, ja sam mislio da sam se izbjegao. Možda ovo zadnji video, ja mislim da nije, ja mislim da će biti još malo, ali... Heart of Machine... Ja mislim da će biti još malo, ali nisam siguran, tak da ono... No... Ima levo i desno, idemo da levo, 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 nema ništa. Ok, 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 op, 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 and we came to land. Vidi bre šta je ovo. Ja samo si ilazim. Mislim, zastanem negdje drugdje da idem pa ono. Aj, jo! A, dobro je. Oj, bilo, šta je? Gdje? What is this? Zviš se ti ispadne to ovdje, vrati? Nekim čunom samo. Iako niste Batman umret. Ili Superman, ili Spiderman, ili neka glupost. Zato... E, prešli smo 2 minuta, ono ja se... Šta je bre ovo, brate? Ko živi ovdje to najgore, brate? Tove sam već spominjam jedno 10 minuta, ali... Ko živi ovdje sem furnersa i električnog furnersa? Ajde, otvaraj se, opa. What is this place? Brate, gdje sam ja? Oh, dear god. Idi bre u... Otra... Mamo ti je to. Tako. Pređi. Tako. Ovo baš. Pređi. Imam šta je bilo na journalu. Final act of sabotage. Ovo je tu ko misija. Misija bata. Idemo ništa. Mogu da si idem here. Ma ne pre... Aj skoči ga malo. Tako ti je lakše. E da, kuda ja idem uopšte? Ja samo trčim. Šta je ovo? A, ovakav treba da siđe, ali ovo nije otvoreno. I šta se da ti radim? Šta ćeš da ti radim? Nešto se baga ovo ne bi. Idi bro, ću te upadnem. Wow, koliko sam jak je ovdje. Još ako se pojavi fanada se onda samo skačemo to. Asidalno, ne znam ni da li je to otrovo, nisam sigurno. Ajde, ustani, brate, ono. Uje, kakav cheater, ono. I sad bi to trebalo ovo, opa, džiri. I šta sam time uradio? Nisam pretarano siguran. Ije, šta je ovo? Ja to nisam ni skonto. Šta sad? Šta sam time uradio?
Nisam siguran, nije mi nešto previše bitno. Journal. Incognito control. Još jedan. Ne, to je isti. Incognito control, brat. Dobro, ovdje nema ništa, makar bolje. Incognito control. It is in the little face, storm, blue months, this, nešto, nešto, this, nešto. Wow, znači, ovo kao može. Pomeže, bre. Kakav daddy, bre. Šta si još meni u facu? Idi bro. Ne, da sam došao. Koga da pustim free? Pisale set dem... Ništa nisam uradio! Jao. Ode ja. Aj joj, otešao, gotovo, mrtav, nema, gotovo. Kraj igrice. I live, I breath again, I rise, I rise to bleach the sky and steal the water. I will spin the world wheel and set the future. No, neska, mrzim da. Where are my children? You promised my children. My time is come. More pig. More pig, idemo stronghold, brata, nalik što se je pig u krasaderu. Nije bitno. Oh my god, vjera je. What the fuck, še ovo ruka, brate? Če ovo ruka? Boys, I'm sorry. I'm so sorry. What the fuck? Djavo, demon, satana. Šta je ovo? Idi, bro. Ili koji slavno izvedeli bubreg, onako. To mi je... Svaki po bubrek to mi 31 evra, možda ako. Bubrez. Mandus saboter. Seri da sam ja saboter, to smo mi saboter. Vidio doktor, 1, 2, 3, 4, nisu doktor, ali vidio. Pa ima još malo, vam kažem. Ovo je prva igra sezon koju ćemo preći na ovom kanalu. Gdje sam bre? Falijem, dobre. Ajde bre! Mamo me parma. Idi breu! Beži! Beži. Ovo je maska svinje. Da, ja ne idem gore. Nema šanse. A mora. Idemo. Op. Bitu što sam napucam, brate. Vidim šta je. Ona napišem, da pročitam journal. To svi pročitate, ja sam betrayed. Ja sam sabotiran. Na, savršeno. Sam sebe si sjebao. Ovo mene zeza, brate. Bili smo tu, pa tu, pa tu, pa tu. Pa sad smo tu, ne. Nije bitno. Jebate, šta je ovo? Ja što ako imam sve još ovo, jao bož. Nije uopšte kraj igrice, to se možda nije kraj igrice. A
Šta ovdje treba da uradim? Oh fuck, di sto? Aaaa, sad sabotiramo samog idiota. Sabotiramo tog šuntavog što je teo da nas ubije. Ne mere, bato, sad mi tebe. Boc, boc. Kako se ovo koristi? Šta radim, little pig? Hoš opet da me sabotiraš? Naravno, gospodine. Neće biti ništa, verujem. Znači, sve nam udaren u glavu. Dobro, i šta će sad? Očekivao sam da ovdje, zašto sam idu noć... Čekaj, sve je radilo i onda kad sam ja sabotirao, to je kao dobro. I ono nisam... Idi, bro! Meda! Šta ovo stoji tu? Ne stoji ništa. Dva, ne smo neke drugom. Medo, brundo. Neću da dobijem copyright. Meda bato. Meda bato. Meda. Aha. Jebote, daj mi lampu. Jebote, medved. Šta sam rekao, ja sam nadrogiran. Daj mi lampu. Aj, daj mi lampu. Ne znam bre ni gdje treba da idem, a kamo li gdje je lampa? Hoću moju lampu. Idiot sam, gdje treba da idem? Ne... Zašto, kako i šta se desi? Jebote, fanars. Ono, tri put veće od običnog fanarsa. Mega električna Frankenstein nadrogirana Rambo svinja. Jebote, električna nadrogirana Rambo svinja. Lampa ba. Moj si brat. Ti jebem ti ono, nisam ni krenuo, već sam sve sjebao. Man, tu si saboter, ne seri. Šta se ovdje dešava? Daži bi kako je na matri. Šta se treseš, koja pjele psiju da imaš? Sedi bre. Šta je ovo uopšte? Dž, djurno. Le prežur regulator, nešto nešto. Gdje ovo da stavim? Presti se treseš! Idiot. Sam ja ozbiljno ovo razbio. Idi bre, idi bre, ubit će me, ubit će me, ubit će me, i gotov sam. Funars, mega Funars me ubio. Mega Frankenstein nadrogirana Rambo svinja. Ko te napravi, jebe mu mater. Eno ga. Debo je ko... Ko svinče preklanje. Mislim, jeste svinja, ali... Kuda ja da begam, vije me stvar koja je tri put veća od mene, ima zube ko vuk, brat, i nije normalan. Još i nadrogiran i Frankenstein. I svinja. Nije normalan.
Deco, nemojte se drogirati, ćete biti kao ovaj. Beži bro, od Farnarsa. Jebote Farnars. Beži, samo beži. Nešto me udarilo. A to me udarilo, okej. Okay. E da, journal kad čitam. Steam Vents i Into the Pipes of the Engine, da znate, to pa zaustavite. Idi bre. Pa kuda da idem, brate? Dole skočim, ja sam mrtav. Ja ne znam šta mene ubija, brate, ja samo umiram. Drži se bre. Fanarsa nema. My piggy, zoće da me rokne. Roknut ćeš me, djavola bato, ima da te spalim u struji. Pec, pec! E, ti ćeš mene da pališ. Ti ćeš mene šalješ, tvoje Fanarsa na mene. To, kraj misi, to, to, idemo. Anything to save them. Brate, gde je ovo? Brate, višćera, we came to sit forever. You slid the throat, bleed out the pig, brate. And they're sitting to the curdle. Can't you see the bnjan? Okej. Daj, znači vrtim čašu gore, dole. Prvo na ovo što se pije, pa na ono kako se klasično vrže čaša. Dobro, su sam kikne x, tu klikneš na dole. Jej, uskoro je kraj, uskoro je kraj, uskoro je kraj. Opet ima epilepsiju neku. A jebate. Gde sam ja u... U trile. Sam ja čorav, brate. Ako... ja... Ne možeš toliko da me jebeš, bilo ih je 10. Torica su pretrčali. Otvori se pizdu. Jebem ti mater ko te napravi. Jebeš vrata kad nam da se otvore. Idi bro. Spider Funners! Tararara. Brate, Spider Funners pravim muziku iz Batman. Ma. Batman fan, ja spet muziku iz Batmana, ovo. Ovo ne može se otvori. Sustav da može, brat. Što je ovo koji... To je taj mega fanar, što sam ja rekao. Teco, nemojte se drugirati, bit će ti si ko fanar si. Samo nećete baš biti svinja, ćete biti malo nešto gore, ali ne veze.
Biti, ne, nećete biti svinja, ali ćete biti nešto gore. To sam već rekao dva puta, ne zanima. I zaglavio sam se, ovaj. Pa de kuda da idem? Jebote, šta ovo ko epilepsiju ima? Aha, moram preskočiti, ne mogu da preskočim, pa šta da ne? A, glup. Jebem ti mater! Živim te na psovci. Ne mogu, brat, vije me na drogira na Rambo svinja, ono. Sili kako izgleda, ako ono nije Rambo, ubiš me, ono. E. Ku. Idi bre. Beži bre, sakrivaj se. Sad kažu fonarsi me da sam ovde, najbolj sam. Opet izvinite na psovici. Jeo te, sas... Ko debil se uplašam. Diš, London's burning, London's... London gori, brate, ko ovo London? Možda me ubiješ, brate, ovo nije London, pa... O, brate, nemačka vojska ne bi preživjela u drugom svjetskom ratu, a ne? Zapravo možda i bi. Jebem ti kamion! Ako opet treba nađem onaj gas, fuel, nešto, raspizit ću tako jako kompjuter. Pa kuda da idem? Ajde mrš. Prestani se treseš. Shvatili smo, imaš epilepsiju, nisi normalan, dovoljno mi je. Aleluja, brat. Si leže ovdje, valjda fanar sam nas duđe ovdje. On je više unutra nego napolje, brat. Vjentar što čutim. Što i tako hoće. Ovo kraj. Ej jebim, ja pomislio da je kraj. Verujte mi, lepše li bude ono kraj. Beži! Jebote pigs! Jebote svinja koja te napravi. Beži bre! Ideš u pizdu materinu. Jebote svinja koja te napravila, to ti kažem. Mrš! Jebem ti mater. Rešio sam pametan pa sam trčao. Znam izda nisam trčao, jebem me silovo. Mrš! Jebem mu mater. Zagledaj me ovo sranje. Jurno. Eto sad, jebote stric, bežu!
Dođi s one strane. Jebote i deca. La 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 la. Što si, uteko sam jedva, brate. Ona mi iseko tamo, druže, proburazio, meni su im kandžicama, brate. Kraj misije, to! Idi bre. Jo, jevo te, mi treba ide prema dole, prema gore, pa imam još pola igrice da pređemo, ono. Jebote, ko se če svinja ovako, ono, realno. Ma jebote, farming the world. Farming the world, farming the world, farming the world, world, world. Wow. Ko ne voli world, taj je glup. Idemo. Ja, sam opet nekoj cijev, čugi, ono. Vina, brate, jebate vina. Kad ću doći do kraja? Će opet nešto sabotirati, okej, neće, neće. Najne... Šta si izbagovao? Ne, ovo je good. Counter-attack. Ja mislim, prvo ovo, ovde, pa će biti ovo, pa će biti ovo levo, pa će biti ovo gore, desno, pa levo, pa levo. Izvinite, moram, neko me zove. Vratio se posle kratke pauze, izvinite, bio sam na telefonu, tu se zove me neki tamo. Neki MC banana, neki šuntavac tamo, neki svinje, kolje pravi, nemam pojma, čvarak. Nije bitno, nastavljamo ovu igricu. I on tunel, ali naravno, ako tunel se ne koristi, mislim, samo otvoriš ovdje i prođeš, mislim. Otvoriš? Dinu, ninu, Mandus Company. Mandus, ja sam Mandus. Ho. They free, no, they not free. Drained, ne znam što to znači. Dobro, možda ćutiš da je lepo mogu da igram. Šta je ovo? Šta, kada si idem? Neki veliki objekt bi to mogao da sjebe. Šta? Aha, kao... Kako glupo ovo radi. Kao neki objekt mogu da sjebe ovo. Neko koji znamo da nema. Da, ovo su one samo. Pa gdje ti nađem velik objekt. Objekt, bato. Vidi, ako ovo mogu da podignem, to je vjerovatno to. Da, to je to. A šta piše? No naked slam. Ma jebote to, beši, shit, idi bro. Šta će sada, batki? I zabagala mi igrica. Koji sam ja nesrećnik inače ovako. Šta će sa... Šaš, sada, bato. Levo, desno, desno. To se voda, brate. Te jedem ru. I trčem merdevine. Šta? I to je ono plavo, a sad ćete, to je ono kad smo kod onog, to, mislim,
To je ona kad smo bili kod one centrifuge, pa ono. Šta bi to valjda trebalo da eksplodira kad se to spoji s ovim? Kako cool, brate. Šta sam sad uradio? Ah, nemam pojma. Spustit ću. E, ali voda provodi struju. Možda je nešto umrlo što je bilo u struji. Nadam se fonars. Onda vidim ga tu iskrivljenog onako. To ne... Šta to, bre, ne mogu tu da prođem. Samo je strefi struja, ono, ode glava. Tinu, ninu, ninu, na, na, na. Da tripujem, brate. Mislim da se ovo tripovao, brate, pa išamaro bi se. Znači, ne znam što bi tripovao, ali... Šuntovac, možemo se. I šta sad mogu da uradim? Šta mi odstrujao vodu, brate. Ne, ja go ništa dovolim. Šta se time uradio, objasni mi, molim te. Šta sam ono podigao, onako... Ne pitajte šta je bio ovaj zvuk. Se nešto desilo, ne, ništa. Ne, pa možda treba da, možda treba da siđem dole. Ne, trebam. Možemo tamo neke merdevine? Voda provodi struju. I to je 100% sigurno. Ja, sad što tu lema tu stroju, a što je lema nego? Aha, lijepo. Mislim ja retard. Aha, ubijela nešto što je bilo u stroju. Logično, logično. Logika, ali ako tu uskućim, ja sam mrtav, tako da ono. Dole. Ne provodi više stroju i skočim, ajde, dole. E, evo ga, Fenars. Sam rekao sam ubi nešto struje. Jebata si ružan. Dobro je što se tu ubio. Ja sigurno koju stranu tu treba da vratim. Au, opeko sam se. Znači sam dobro radio čim sam se opekao. Ili valjda sam lošo radio čim se, tako nije bitno. Viš, tri. Idi bre, da, opet se sapeko. Beži bre, šta je ovo, opet struja neka, opet se gori. Au. Dobro, ti dalje leži tu. Ima je prvi fanor s koga smo ubili, brate. Šta sad? Uteknemo možda? Aha, ovo se otvorilo. Glup, brate, glup. Svi samo, brate, zatvorilo. Aha, to je ono. Tek malo odate sam došao. Nazad se ovo otvorilo. Idemo, hero, heroes never die. Šta je ovo, fuj brat, šta je ovo? Aha, to nije, to nije bitno. Šta? What the fuck is this? Idi u. Oh my
Kada? Da, ovo će biti malo duži video, da znate, zato što... Ljubica do stairs. Hojno, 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 hojno. Ajde bre, beži, dosadan si. Lika bled, nik sky, mrš. O bože, kako me mrzi kad priča, brate. Ma jebote, Jaguar i ovo i ono. Pristud, ma jebote, pristud. Jebote mandus, a jas mandus. Šta je ono? Šta je ono? To nije nis. Ja, to su i retardi. Ćao. Ajde, da ću još dvije još bubrega. Tako je, bubreg mi daj. To je 15.000 evra jedan bubreg, koliko sam ja siguran. Družo, bogatim se. Kupim kuću s 15.000 evra. Evo, ovako je cool. Ovo je krv, brati. Moja lampica sve manje i manje radi. I'm clean, bato, I'm clean. Jebote lampa. Ne vidim ništa s njom. Gledaj, nemam gdje vidim 10 metara od sebe. Fuck, gdje su ideja idem. What the fuck, šta je ovo? Oh my god. Okej, ovo je valjda kraj misli kako sam. Mislim ono u sredu, ono lift. Ili neki boss fight, mislim da pušku ono i boss fight vrati. Da je pušku, boss fight, nije kraj levela, to. Ljudi, to je bila ta epizoda. Vidimo se u sljedećoj. U sljedećoj ćemo da igramo nastavak.